Male priče. Stidljiva gorila. U sunčanoj džungli ispod drveta je sama sedela velika gorila po imenu Mila. Nosila je roze majicu sa žutim cvetom. Mila je bila stidljiva i nije znala kako da pita druge da se igraju sa njom. Mila je uživala u svojoj popodnevnoj užini, kada odjednom, bum, mali sivi slončić je dotrčao do nje. "Sakri me!" rekao je mali slon. Mila nije znala šta da radi, pa je ustala i stala ispred njega da mu pomogne. U tom trenutku dotrčala je još jedna slonica. Bila je veća i nosila je žutu majicu. "Vidim te, Stevo!" nasmejala se. "Ti si sada na redu." Zatim se nasmejala Mili. "Ćao, ja sam Lana. Hoćeš li da se igraš sa nama?" Mila je osetila toplinu u grudima. Klimnula je glavom sa velikim srećnim osmehom. "Onda trči i sakri se!" nasmejala se Lana. Igrali su žmurke, zavirivali iza drveća i kotrljali se po travi. Delili su slatko voće i smejali se dok ih nisu zaboleli stomaci. Od tog dana Mila više nije bila toliko stidljiva, zahvaljujući svojim novim prijateljima.